Da li ste spremni da saznate zastrašujuću istinu? Ili možda niste? Znači, klimatsko oružje, HARP, manipuliše vremenom. Svuda u svetu, pa i kod nas. Uskoro, na ovom kanalu na YouTube-u, bit će podcast emisije. Tako da bi trebalo da zapratite YouTube kanal. Kanal se zove Obi Vision. To ćete uraditi tako, najlakše, što ćete otići na moj profil na TikToku i onda ćete ispod imati prečicu koja će vas, piše YouTube na njoj, i ona će vas prevesti direktno na moj kanal, na YouTube. Na YouTube-u se subscribe-ujte na kanal ili zapratite sve jedno i uključite zvonce za notifikacije da bi vam stizala obaveštenja o novim videima. Inače, HARP oružje može da manipuliše vremenom. To je strašno oružje i ono može da utiče čak i na raspoloženje ljudi. Tako da, imat ćemo interesantne goste i ne bi bilo loše da odgledate neke podcaste. Zapratite kanal.